Hayatım şimdi. Kalkacağım, ben komik. Moram poprek ja cacu, moram da se slađa kasno. No, ko ti to zabrano? Moram se s to godi. No, ko ti to zabrano? Moram mi na s njom razvješi neke stvari, to je moja stara ljubav. Naravno. Možda i tebi dođe večeras neko pa budeš morala razrešavat nešto. Ne, ne, šta treša. Rekla mi Aca, kaže, bit će u Loskici večeras. Pa, šta im s tim? Meni 150 u Loskici. Ju? Da, ajde, vidio sam kad sam ja ušao. To nešto imala. Što mi se skloniš? Neću. Mama. Tako. Sigurno. Aleksandra, koliko si sigurna za te ulaske? Pa boljim čovječe. Botaljujem. Moram popričati sa ženom. Ja sa tom ženom moram pričati. Pričam se, riješi. Kad smo riješili, oco? A evo ja te molim, sada da mi se ne obraćaš više. Viš kakva je, čim me vidi pored druge žene odmah. A ne, ja te molim da mi se više ne obraćaš. Evo kad te molim. Ona sada zna da bi ja bio ozbiljan u vezi i da tražim nje neke stvari da ispunio, ona bi bila sa mnom. Ona mene voli. Ona mene voli. Ali je takva koketa. Kako si rekla da si koketica? Koketa je to, da, da. I zaljubljiva je, malo bi ona ovako, malo bi onako, malo bi vamo, malo bi tamo. Da. E, ozbiljna je. Ali dobro, ja što rekao, s njom bi mogao imati ozbiljan odnos.
razmišljaš. Koliko ne bi razmišljala? Ja vidiš o čemu ti razmišljaš. Koliko ne bi razmišljala? Lice mi je čudno neko crvenilo. Aj, Milka, spavaj. Ajde da radiš. Biću tu.